Hej, pričaj mi strašnu priču. Siguran si da hoćeš da čuješ najstrašniju od svih priča. Da, siguran sam. Vidi, mogao bi da se razočaraš. Najstrašnija priča uopšte nije duga. Nema veze. Pričaj mi. U stvari, ona je jedna od najkraćih priča na svetu i staje u jednu rečenicu. A kako se zove? Pa zove se najstrašnija priča na svetu, kako drugačije. Samo u jednoj rečenici. Tako je. A neću onda. To si ti sad nešto smislio samo da bi se izvukao i da ne moraš da mi pričaš dugačku priču.